Hoćeš u tim, bit ćeš i ti jedna od nas. Wings, neka ruke spoje se, moć i snaga zajedno, tako mnogo jače smo. Wings, jedan osmeh može sve, zato smej se, menjaj svet, tako jače smo za let. Leti s nama. Hoćeš u tim, bit ćeš i ti jedna od nas. Dobra energija magiju stvara, tako počinje zvezdani sjaj. Neka sja kada letim kroz vreme i snove, ja tada dobro znam da život ima boje. Koje dobro stoje. Wings, neka ruke spoje se, moć i snaga zajedno, tako mnogo jače smo. Wings, novi klinci u kraju tvom, nađi moć u društvu tom, leti s njima slobodno. Gledaj sutra. Wings, ta magija Wings, maštaj ti ako znaš, za nama je tako lako, ti samo reci Wings. Da bi skinuli čini bačene na stelu, Wings i majstori magije odlaze u potragu za ogledalom istine. Za ovu nemoguću misiju Wings će morati da upotrebe svu svoju magiju. Ogledalo istine. Sky, podigni brod! Motor ne funkcioniše. Možda možemo da usporimo pad. Gravitacioni štitovi ne rade. Konstrukcija broda neće izdržati još dugo. Držite se! Prebacit ću na automatskog pilota. Timi, stavi nas na ručno prebacivanje. Sky, Grifon nas i dalje ne pušta. Timi, povećaj snagu. Otvori ventile za hiperbrzinu. Ne rade! Ne mogu da verujem da je ptica jača od brodskih motora. Devojke, red je na nas. Pokažimo tim grifonima. Ja vam neću biti od pomoći. Ne brini, Stella. Biće sve u redu. Magija Wingsa! Vatrena sfera! Šta? Nije imalo nikakvog efekta. Hej, sada napadaju zajedno! Pokušat ću da ih zaustavim zvučnim talasima. Beže od nas, ali idu prema brodu. Mislim da su devojke uspjele, grifoni su se povukli. Prerano si to rekao, Timi. Frontalni napad! Pazi, Blue! O ne! Okrenite kurs, to će ih zaustaviti. Nemoj da ih povridiš. Dobro, ali mi moramo da se branimo. Ovaj drugi je moj. Hajde da oslobodimo brod. Prespore smo. Probat ću da oteram pticu od broda. Čarobni kavez! Bravo, Težna! Odlično! Vidiš, Stella, uspeli smo. Šta se to dešava? Kontrole ne funkcionišu, zaglavile su se. Nešto nas ponovo napada i veoma je veliko. Šta misliš, šta je to? Verovatno je Grifonova mama. Hoćeš da kažeš da su ono bile samo bebe? Počnimo kombinovani napad. Ne, majka hoće samo da zaštiti svoje mlade. Ali moramo da uradimo nešto pre nego što uništi brod. Ako ne usporimo, brod će eksplodirati. Pokušavam da otkačim hladnjak, ali je deaktiviran. Ništa drugo nam ne preostaje. Potrebna sam mojim prijateljima, a ja ne mogu da se transformišem. Sve će biti u redu, Stella. Iz
Izvući ćemo se iz ovoga. Mjuza, jesi li spremna? Potpuno, krećem! Blum, jesi li sigurna da će ovo uspeti? Nikada pre nismo probali ove čini. Nemamo drugog izbora, zar ne? Pripremite se. Mjuza, spremne smo! Snaga ultrazvuka! Šta se dešava? To je neki izvor ultrasonične energije, Brendone. To mora da je nešto što je Mjuza uradila. Nadajmo se da će ovo uspeti. Spremne? Gledajte, ostali grifoni se vraćaju. Pokušavaju da zaštite majku. Ostanite na mestima. Moramo da bacimo ujedinjene čini. Zašto ništa ne rade? Sky, da pokušam izbegavajući manevar. Ne još. Sačekajmo još malo. Sada! Čini premeštanja! Uspele smo! A gde su grifoni? Premešteni su, ali nedaleko, jer su ove čini nove za nas. A onda hajdemo odavde, pre nego što se vrate. Ajde da letimo kroz ove stene, Timi. Grifoni se ne bi usudili da nas prate ovuda. Da, zar to nije opasno? Čak ih nema ni u mapi. Hej, zar vi niste najbolji piloti u crvenoj fontani? Pa, u stvari, dobro, idemo. Držite se, bit će ovo opasna vožnja. Stella! Ne! Stella! Stella! Moramo da je spasimo. Hajde, vratit ćemo se. Hej, pogledajte ovde. Dobro je! Spasila se! Sky, približi se! Pokušat ću da je uvučem u brod. Previše je opasno. Treba nam bolji plan. Ali požurite, grifoni se vraćaju. Pustite me da pokušam, dok ne bude kasno. Ne mogu da se držim više. Drži se, Stella! Dolazim! Daj mi ruku! Hajde! Možeš ti to! Brendane! Skoči! Uhvatit ću te! Ne mogu! Hajde, Stella! Nemamo puno vremena! Imam te! Misija obavljena! Idemo! Dobro si to uradio, Brendone. To je bilo super. A sada, ako nema primedbi, predlažem da se sklonimo od ovih grifona jednom za svagda. Dobra ideja, Sky. Hajde da nađemo ulaz u pećinu. Moraš priznati da smo dobar tim. Da, šteta što ne postoje brze spasilačke operacije u igrama magije. Naša potraga je završena. To je ulaz u pećinu. A šta tačno tražimo? Ogledalo istine. Concorda nije umela da ga opiše, ali je rekla da ćemo ga prepoznati kada ga vidimo. Samo se nadam da će uspeti. Toliko želim svoj stari izgled nazad. Pa, seti se šta je Concorda rekla. Ledeni duhovi su čuvari čarobnog ogledala. Moramo da im verujemo. Skoro da smo stigli. Još samo malo napred i tunel počinje da se širi. Ovo je neverovatno. Ali gde smo mi tačno? Vi ste ispred nas. Tražili ste nas. Šta želite? Izvinite što vas ometamo, ali jeste li vi ledeni duhovi? Mi smo oni koji večno čekaju. Govorite, Potrebna nam je vaša pomoć. Molim vas. preživeli ste ledene vetrove barijera i opasne kandže grifona. Vaša motivacija mora biti veoma jaka. Aha, crna magija. Čini zla. Pa, možete li da mi pomognete da ih skinemo? Morate naći ogledalo istine. Naći ćete ga kad pronađete sebe. I ono će skinuti čini samo ako mu dodirnete srce. Šta to znači? Da ogledalo ima srce? Molim vas, recite mi više, molim vas, pomozite mi. Brendone, možda je bolje da sačekaš ovde sa ostalima. Da, ne brini, Brendone. Vodit ćemo računa o njoj. Hajde, devojke, nađimo to ogledalo. Naći ćeš ogledalo čim pronađeš sebe.
Stela! Poći ću ovim putem. Vi pogledajte tamo. Želim da ponovo budem ona stara. Ovo nisam ja. Stela! Ogledalo, kladim se da su o ovome duhovi pričali. Stela, sačekaj. Možda... Ne, Brandone, ovo jezero mi možda može vratiti izgled. Ogledalo istine, molim te, skini ove čini i vrati mi izgled. Molim te. Ne, nije uspjelo. Šta nisam dobro uradila? Stela! Nemoj da me gledaš, molim te. Zašto da ne? Ti misliš da sam lepa, ali to je zbog čini. Stela, možda ovo nije najbolje vreme da ti kažem, ali ja vidim kako izgledaš. Ali kako je to moguće? Ne znam, čini koje je Flora stavila nisu delovale. A ti, iako izgledam ovako, nisi pobegao. Zašto bih pobegao od divne osobe sa velikim srcem i divnom dušom? Hajde, devojke, recite šta vidite u njoj. Ja vidim divnu osobu koja uvek kaže šta misli. Koja je vesela, dobrodušna i zabavna. Malo luckasta vila koja me uvek nasmeje. A ja vidim dragu i vernu drugaricu. Stvarno to mislite o meni? Mislila sam da me ljudi vide samo kao lepu. Stela, i pre sam te voleo, i sada te volim, možda čak i više. Evo, ovo je za tebe. Za tvoj rođendan. Bilo je generacijama u mojoj porodici i sada želim da ga ti imaš. Pokušao sam da ti ga dam na zabavi, ali bilo je toliko puno poklona i bila si zauzeta i nekako... Hvala ti, Brandone. Ovo je najlepši poklon koji sam ikada dobila. Svaka čast, vilo sunca i meseca. Prošla si test. Dokazala si da su tvoja osjećanja duboka i iskrena. Ali tako je teško bilo ubediti ogledalo. Jedini razlog što su kontračini delovale je zato što su bile istinite. Ljubav? Čuješ to, Brandone? Prava ljubav me je spasila. Misija uspela. Naša Stela se vratila. Onda šta mislite o tome da se vratimo kući? Da, tako sam umorna da bih mogla da spavam 10 sati. Kornelija sa Perle, mlada grofica Olena iz Tenese. Hajde, ne pravite gužvu. Svake godine ista priča. Kad počnu časovi nastane haos u Alfiji. Gospođice Paragonda, vile su svake godine sve nedisciplinovanije. O, Grizelda, pusti ih. Imali su kratak odmor, a čeka ih duga i teška godina. Ćao! Šta radiš ovde sama? Ne znam nikoga ovde. Ovo mi je prvi dan i... U dobrim si rukama. Začas posla ćeš biti najpopularnija vila u celoj školi. Trebala si da me vidiš, Lejla. Bila sam tako hrabra. Da, sigurno. Pomoć, molim vas, vratite mi moje lice. U stvari, ta transformacija u čudovište mi je smekšala kožu. Hajde, proverim. Mislim da ti verujem. Hvala. Hej, jeste li videli nove vile? Da, već sam srela devojku koju interesuju tropske biljke i koja dolazi iz kraljevstva punog velikih palmi. Moram da idem. Obećala sam Timiju da ću mu pokazati nove hologramske programe. Lejla, hoćeš da vidiš moje nove biljke? Šta? Ne, hvala. Još se nisam raspakovala. Zabrinuta sam za Lejlu. Deluje mi nekako izgubljeno. Čula sam da je stanje na Androsu veoma loše. Ali ona ne želi ni sa kim da priča o tome. Možda joj samo treba malo vremena. Bolje da ovo dovedem u red. Kakva divna muzika. Pitam se ko je to?
nemoguće! Mislila sam da je cijeli orkestar ovdje. Sviđa ti se moja kompozicija? Ja sam Galatea, princeza melodije. Princezo Galatea, čast mi je da te upoznam. Ja sam Juza, vila muzike, i ja sam iz Melodija. Svake godine izgube jedan kofer. Ti patuljci za prtljak su totalno nesposobni. Princeza Stella. Nova! I ti si Novi! Daj, nadala sam se da ću naletiti na tebe. Tako mi je drago što te vidim. Ispričaj mi najnovije vesti iz Solarije. Moram sve da saznam. Pa, baronica Eosa je raskinula veritbu sa mladim grofom Elindorom, a grofica Kassandra, pa ona se ponaša kao da je već kraljica Solarije. Šta? Evo, imam ovdje primjerak Solarije danas, pogledaj sama. Ovo je nečuveno. Nosi kraljevske dragulje. Kralj Radius se retko pojavlja u javnosti, a grofica brine o svemu, od državnih financija do upošljavanja novih ministara. I moj otac joj to dopušta? Sigurna sam da ga je Kassandra omađijala. Da se moja majka nije odrekla krune posle razvoda, ovo se sada ne bi dogodilo. A šta je ovo? Ha, Šimera je sada redovan gost u emisiji Zvezde Solarije. Najpopularniji šou na cijeloj planeti. Moram nešto da uradim. Nema šanse da ću dozvoliti da ovako manipulišu mojim ocem. A tek neću dozvoliti da Šimera zauzme moje mesto princeze. Ćao, Leila. A? Pitala sam se, da li želiš da razgovaramo? U slučaju da želiš, hoću da znaš da sam za tebe uvek tu. Hvala, u redu sam. Završit ću knjigu pa ću vam se pridružiti kasnije. O, vidimo se onda u dvorištu. Obratit će nam se gospođica Faragonda. Toplu dobrodošlicu želim svim Alfija vilama. Imam nekoliko obaveštenja. Prvo ću se obratiti studentima 3. godine u vezi sa njihovim završnim ispitima. Tek smo došle, a ona već priča o završnim ispitima. Još se nismo ni raspakovali, ona opet istu priču. Molim vas, devojke, pustite me da završim. Hvala. Završni ispiti ove godine su veoma bitan korak u vašoj obuci za vile. Prošle godine je cilj bio da zaradite Charmix. Ove godine je cilj da postignete posljednju transformaciju. Ako budete imale uspeha, imat ćete pristup novim moćima, kao što je vilinski prah i smanjivanje. Ovo je vaša šansa da postanete prava vila sa krilima. Prava vila sa krilima? Osim toga, to je jedini način da položite 3. godinu. One koje prođu bit će nagrađene... O, nagrada? Za njihov trud nagradom koja će im promeniti život zauvek. Ostali će ostati isti kao i sad. Ali da ne zaboravimo da vila višeg ranga nema samo veću snagu, nego i veću odgovornost. Šta? A kako treba da se pripremimo za test? Nije potrebna nikakva posebna priprema. To je lepo čuti. Test će vas naći u kritičnom momentu i zahtevaće veliku žrtvu. Zahtevaće od vas da spasite nekoga iz svog sveta. Ako uspete, onda i samo onda ćete dostignuti finalnu transformaciju. Znači treba da spasim nekog iz Solarije? Mači kašalj, samo dok to nije Šimera. Tada ćete biti spremne da ispunite svoju svrhu kao prava vila sa krilima i da štitite svoj narod i svoj svet od zla i uništenja. Da spasim nekog iz mog sveta, ali svi sa domina su odavno nestali. Niko više ne živi na dominu. Ali sigurna sam da su moji pravi roditelji živi. Osjećam to i naći ću ih bez obzira na sve. Ha? Leila, jesi li spremna? Izvinite, društvo, stvarno nisam raspoložena za izlazak večeras. Ali Leila, moraš nam reći šta se dešava. Mi smo ti prijatelji, hoćemo da ti pomognemo. Molim vas. Dobro, uđite. Moju planetu je napalo stvorenje koje sebe naziva Valtor. On je pobegao iz Omega dimenzije i napao Andros. I koliko znamo, nezaustavljiv je. Moj svet, cijeli magični univerzum je u velikoj opasnosti. Kako se to dogodilo? Zar nije nemoguće pobeći iz Omege? Trebalo bi da bude. Niko pre nije pobegao odande. Jedini put iz Omege je preko portala kojeg čuvaju elitne straže sirena.
I nekako je Valtor prošao kroz portal i pretvorio sirenu u nešto zlo, nešto monstruozno. Niko ne zna kako je pobegao. Ali jedno je sigurno, nije to učinio sam. Valtor je još na Androsu i odatle može ići bilo gde. Niko nije bezbedan. Da li magični savet zna za ovo? Da, obavešteni su. Čim je portal probijen. I šta se sad tamo dešava? Pokušali smo sve da ih zaustavimo i ništa nije uspelo. Tako smo objavili stanje opšte opasnosti i svi su mobilisani. Pomoć! Do sada su svi pokušaj da se Valtor zaustavi propali. Molim te, Bloom, nemoj da kažeš ono što mislim da hoćeš. Stella, potrebni smo celoj magičnoj dimenziji. Ne možemo da stojimo ovdje i ne radimo ništa. Tako je, nećemo posustati. Mi smo Wings klub. I ni jedna opasnost nije prevelika. Devojke, ljudi Androsa su u velikoj opasnosti. Ne možemo dozvoliti da se desi još jedna tragedija kao ona na Dominu. Nažalost, ja nisam mogla da spasim svoj narod. Ali mogu probati da spasim tvoj, Lejla. Ja se slažem. I ja. I ja. Računajte i na mene. Hvala, devojke. I hvala, Bloom. Wings klub! Valtorova crna magija je pogodila Lejlino carstvo, a devojke Wings kluba će biti na strani prijatelja u teškoj borbi i neko će platiti preveliku cenu za pobedu.